camino que yo voy. Me voy acercando, voy armando el plan. Ya me estoy poniendo más de lo normal. Evo prva biciklijada u Vranju, čujemo da ćete i vi voziti ovu trku, kakva su očekivanja? Pa naravno, kaže da ću da vozim, jer ovo su one kvalitetne i dobre aktivnosti, kao što je trčanje, plivanje, tako i vožnja bicikla, to najpopularnije nešto na svetu, ako hoćete rekreativno, ako hoćete profesionalno. Mi smo ovo, u planu smo bili malo duži period da organizujemo ovu biciklijadu. I to smo pripremili zajedno sa železničarem, biciklističkim klubom. I eto, kaže, na našem iznenađenju, mi smo negde očekivali negde između 50 i 70 učesnika da dođu danas, po prvi put se organizuje. A koliko mi je rekao, Dejan je negde ogroman broj. To će biti naša tradicionalna aktivnost koja će svake godine organizovati. I stvarno mi je srce puno kad vidim i ove mališane, i ove starije, i naše profesore, nasmejani, razdragani, i tako da im poželim svako dobro i da uživaju. Da li se slažete sa mnom da je u stvari ovo trka zadovoljstva? Tako je. Trka i zadovoljstva, trka i zdravog života, trka i rekreativaca i profesionalnih biciklista i sve. Kažem, bio prvi deo, samo da kažemo to, da pojasnimo neke stvari. Ovaj prvi deo koji će da ide odavde spomenika Čikamitkete pa tamo do centra Vranjske banje, to će biti rekreativna trka. Kasnije, znači od tamo od 11 sati, kreće se prema Brani Prvonek i tu će biti ovi ljudi koji treniraju, bave se biciklismom, i tu smo spremili za prvo, drugo i treće mesto nagrade, novčane, pehare i medalje, tako da onaj koji prvi stigne bit će pobednik i to je to. Inače, svoje slobodno vreme koristite vozeći bicikl, je li tako? Pa, kombinacija. Ja volim i da trčim, volim i da vozim bicikl, tako jednostavno trudim se da se održavam. Da sam na neki način uvek u formi koliko god mogu. A to može, ko je recimo dugo se bavi treningom, onda može. Dovoljno vam je pola sat, napravite neki krug 4-5 km, malo da bude staza različitog intenziteta. Tako da to stvarno može i ne zahteva puno vreme. Predrag Jovčev, inače direktor sportskog kluba Železničar iz Vranja 2006. Kakva su očekivanja, prva biciklijada u Vranju, kakva su očekivanja? Pa nadam se da će biti masovno, da neće biti problema u stvari, i da će ovo biti možda početak nekih lepih akcija u budućnosti. Da li mislite da će ovo prerasti u tradicionalnu sportsku manifestaciju? Da, ja se nadam, jer biciklizam, to je, čini mi se, ovako u ekspanziji, naročito u našem gradu, i tako da očekujem još veće učešće u narednom periodu. Da li se slažete sa mnom da je u stvari ovo trka zadovoljstva? Da, ovo je pre svega trka zadovoljstva, mada će biti organizovana i trka, brzinska trka od Vranjske banje do Prvoneka. Bravo, kako se zoveš? Zovem se Nikola Nedeljković. Nikola, po prvi put učestvuješ, u stvari ovo je prva biciklijada u Vranju. Šta očekuješ od biciklijade? Pa očekujem da se vozimo iz Vranja do Vranjske banje i da se ja takmičarski vozim do prve granice. Znači, planiraš i takmičarski deo da odradiš? Da. Od kad voziš bicikl? Od 9. godinu. Hvala puno. Tvoj drug, kako se ti zoveš? David Stojmenović. Reci mi, učestvuješ danas na trci? Ne. Vozit ćeš rekreativno? Da. Da li ti pričinjava zadovoljstvo to što voziš? Da. To je vrsta sporta, ali tako? Da, tako. Od kad voziš bicikl? Pa od isto 9. godine, tako. Kako se zoveš? Magdalena. Kako se prezivaš? Đorđević. Koji si razred? Sad će drugi. Planiraš da voziš do Vranjske banje? Znam. Dobro, je to neka najduža tvoja staza koju si vozila do sada? Da. Dobro, otkad voziš biciklo? Jel voziš sa svojim drugovima biciklo? Pa sa svojom sestrom i sa mojim braćom. Voziš, jel tako? Jel ti to pričinjava zadovoljstvo? Da. Dobro.
Dobro. Kako se zoveš? Mihajlo Đorović. Mihajlo, učestvuješ danas na biciklijadi, kako su očekivanja? Pa dobro su očekivanja, meni se sviđa što ćemo voziti danas bicikle do Vranjsku banju. Jesu došli možda i tvoji drugovi? Jesu, tamo su sa druge strane. Jel voziš dugo bicikle? Da. Kaži Slaviša Jović. Dolazite iz Bujanovca. Apsolutno. Biciklom ste došli iz Bujanovca. Prvi put biciklijada u Vranju, kakva su vaše očekivanja? Iskreno, htjeli smo da dođemo i da podržimo celu ovu priču, zato smo se organizovali naš četvorica iz Bujanovca, dva iz Kleničkog kraja, tako da evo tu smo da se pridružimo ovoj grupi, lep dan, druženje i tako. Da li se slažete sa mnom da je u stvari ovo trka zadovoljstvo? Apsolutno, i postrek svim ljudima da se bave zdravim načinom života. Tako da, eto, pozivam sve da se priključe i da uživaju u biciklizmu. Ja sam Stojanović Miroljub, advokat iz Vranja. Miroljube, ja moram da primitim ovdje da ste vi najstariji biciklista. Da, ja sam 25. septembra 1951. godine rođen. Svaka čast, jel vozite dugo biciklo? Ja sam, mada mi mnogi ne veruju, od nove godine do dan danas prešao negde malo više od 4000 km. Prošle godine 6808 km. Prošao sam i Besnu Kobilu i Prohor Pčinjski i Barelić, jedino nisam otišao na Vlasinu, a i tamo ću da odem. Da li su uvek vaše vožnje bile rekreativnog karaktera ili je tu bilo i takmičarski? Da, više rekreativnog u početku, ali posle već malte ne profesionalno. Ja dnevno kad vozim, ja skoro svaki dan vozim. Ja nemam vožnju ispod 40-35 km. Nemam vožnju ispod 40. Da li se slažete sa mnom da je ovo u stvari trka zadovoljstva? Trka zadovoljstva, ali samo jedno da vam kažem. I u familiji mojoj ima mnogo lekara, možda 20. I jedna iz familije ovako meni kaže, pa šta ti kaže čini zadovoljstvo da voziš biciklu? Ja je gledam pa se mislim, šteta što si lekar. Šta mi čini zadovoljstvo? Odgovorite, šta je to što vas čini zadovoljstvo? Ma to je zdravlje, to je lek bicikla. Kad ja ne vozim biciklu 2-3 dana, ja osetim težinu u grudima. Zato što je moj organizam navikao na jednu dinamiku, jer pre bicikle ja sam igrao i fudbal, svaki drugi dan trčao 5 km, pa me onda koleno počelo da boli i zato sam prešao na biciklu. Svaka čast i puno uspeha i dalje. Poštovani sugrađani, pre svega ljubitelji dvosočkaša, zahvalim vam se na ovakvom velikom odzivu i moram reći u startu, juče sam imao dva straha, jedan je bio da će biti mali broj prijavljenih, a drugi da će biti previše prijavljenih, odnosno nikad nije previše, ali ovaj drugi strah mi se na sreću ostvario. Hteo bih da zahvalim pre svega Planinarskom klubu Železničar, biciklističkoj sekciji koja je organizovala ovu lepu manifestaciju u okviru sportskog leta grada Vranja pod pokroviteljstvom grada. Pa ova manifestacija nastala iz naših neformalnih razgovora sa Većnikom za sport prilikom pravljena plana i programa za narednu godinu. Tako smo došli, odnosno to je bila njegova ideja da se organizuje jedna manifestacija ovog tipa, na svu sreću evo i da je realizujemo. Pa zato bi pozvao gradskog većnika za sport da vam se obrati i da otvori ovu manifestaciju. Dragi naši Vranjanci, dragi biciklisti, nije teško da radite sa ljudima kada su profesionalci, što kaže hvala Dejanu, jeste bila moja ideja, ali vi mu date neki zadatak, on ga bespogovorno ili na najbolji mogući način organizuje i završi. Mi smo iz tog straha razmišljali da ćemo negdje imati do 50 danas ljudi koji će voziti bicikl. Međutim, danas je tu okupilo se naš 100, tako da ne zamerite. Mi smo 70 majici, 70 zaklonica
medalje i sve što treba obezbedili. Ako neko ne dobije, nemoj da zameri, sledeće godine ćemo se bolje spremiti da budemo i u većem broju i eto, izvinjavamo se. Nije postojala namera, odnosno planirali smo i 20% iznad onoga što smo očekivali. Hvala svima vama koji ste danas došli. Znamo da je biciklizam kao i trčanje, kao i hodanje bazičan sport, da je to nešto prelepo, da se družite, da na neki način od 7 do 77 godina deca, odrasli, penzioneri, naši profesori koji su danas sama kad ih vidite nasmejane ovako, to je pravi pogodak, to je pravi na neki način aktivnost kako grad treba da funkcioniše i na koji način trebamo da organizujemo to i kad je u pitanju Vranjsko sportsko leto i kada su u pitanju sve manifestacije. Se zahvalim naravno biciklističkom klubu Železničar na podršci. U sve ovo je uključena i sportska hala, oni prate sve ove aktivnosti, organizacijom i odbor je 2-3 puta zasedao, sve onako planski isplanirao i eto, današnja naša akcija, možemo da budemo i ponosni, srećni i uspešna je i lepa i uživajte. Prvi deo, naravno, znate, idemo do Vranjske banje, svi rekreativci tamo do centra banje, tu ćemo da svako će da dobije sendvič i ono što smo kao organizatori pripremili, a od 11 sati je ona profesionalna trka kad idete gore do brane Prvonojk vrha i tu imamo te novčane nagrade, sasvim zasluženo, ko bude prvi, neka bude pobednik. Svi ostali neka uživaju još jednom, svako dobro vam želim i sledeće godine u većem broju i još više da nas bude. Živjeli. Pozdrav za sve gledalce Vranjske plus televizije, dakle naša ekipa je u Vranjskoj banji, svakog trenutka očekujemo da nam se pridruže biciklisti koji su učesnici prve ovogodišnje biciklijade, odnosno prve biciklijade do sada organizovane. Gradski većnik za omladinu i sport Nena Đorđević je svečano otvorio ovogodišnju biciklijadu koja je startovala tačno u 10 sati. Za 11 sati u Vranjskoj banji ispred restorana Kosovo zakazano je okupljanje i osveženje, dakle, rekreativaca, biciklista koji su učestvovali u tom prvom delu. A ono što je najbitnije, takmičarski deo biciklijade biće organizovan od 11 sati i to na trasi Vranjska banja Prvonek. Nešto malo kasnije čućemo se sa informacijama koje se tiču nagradnih fondova i naravno pobednika ovogodišnje biciklijade. Toliko za sada, veliki pozdrav iz Vranjske banje.
10 slika.